Ne, borivo je. Uf, dobro. Nema veze, nema veze. Isti scenarij. Sad imaju kredita da... Sad imaju malo kredita. Nemo ja po tu... Ajde, pobedi ekipu, ajde. Ajde, tako, idi. Evo ti sredina. Ja. Tako je. A svi pasivi su nešto na jedva, brat. Ajde. Ivane, idite levo, Ivane. Desno vaše. A opet. E, tako. Bravo. Bravo. Vole ušao. E, ne vidi. Pa dobro, šali. Još su oni niski, još što kada je visoka lopta, metar od njega i ne može dohvatiti da hoće. Uf. Odi samo. I uporno govorim kad je to izbati je zemljate što dalje. Tako. Pa sad trčimo pa. Pa zašto, zašto bre? Ma jok, bravo. Uklizaj, brate! Uklizaj! Dobro smo. Svijaj, kaj, svijaj. Ajde, dosta, bre. Treba i drugi da ide. Ostaje i pred kraj, da je došlo. Posljednji moment ima... Opuska se i... Odigaj! Tako, stižeš. Tako je bre, to je to. Ajde, ajde. Dvojica.
Da. Ko je vaš trener? Bojan. Ja onda on uletao i pare. Nije bio penal. Tako je to, odmah sam je, odmah, tako je bre! To je to, ajde. Ček da se rasam. A ne, šta ne mora da neko mu priđe na, na pas, ne? To odmah. Odraži! Vrati se nazad sad, Boro, nemoj se šetaš tamo, sine! Tako, razlači ti sad. Gledajte, valjajte se, onaj kad uvati slopku, 5 minuta. Kolektivno što je... Tako, bro. Aj. A nemoj se ševati tu, čoveče. Tako ste primili golove, bre. Ne. Zvunite se što više. Vidi ga. Evo on go sad. Nek se on nama živi zdravi. Znaš kao mi to gledamo drugačije, treneri gledaju kako igraju djeca. Moj prijatelj drži školu futbala i kaže, znaš, 2 mjeseca učimo djecu, unutrašnjom i punu. Dođe na utakmicu, kaže, nabiješ picoku, da, golčinu, znaš. I kova. I kaže, ja zanimi, znaš. Puno je kad 2 mjeseca urode. I oni, znaš, ono, gledaju me, znaš, ono, šta je problem, pa da li mnogo, kaže, niko ne primećuje. Ajde, ajde Filipe, ajde Filipe, ajde. Tako je, tako je, ajde. Dobra ideja. Ajde, Boro, drž ga. Vi ovi Azilanti, oni nema gde ih nima, čovjek. Ne znaš da su migranti ili cigani, brate? Šta Azilanti? Ko je bre tu Azilan? Tako je go! Bravo! A ovo je bilo... 4, ajde! Do 12-4 je daleko, brate, ajde! Daleki put! Još 9. Ja, 10. A da, 10. Ne, nalazno. Jesi ustao? Si odvezla Vuka na trening. A da mi. Kako nedostupno je sad zvala zvonio telefon. Vuka otpisa. Spava verovatno. Ne. Kako? Neće. Ovo se bre doveli iz prvog tima. Neće, zvala se vidio na crtu. Šaka, nisi vidio gdje... Golman je ovaj gol braniš, ne taj ga. Da, ovaj odrezamo u crtu. Znaju se gledati. Uff. Ajde, glavu poturi. Ajde uđi brže, ne čekaj loptu.
Napadni loptu. Ali je golmane pusti rekla. Ja sam te obećao PlayStation. Treba to zaraditi. Ja spolu. PlayStation. Ali je ko nov. A bre. Tako je. Tako je, Nestor, bravo. O Nestor, jel? Petrović? A. A da, Nestor je na drugom kraju. Da, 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 da. Ajde sad. Korner, ajde. Ajde, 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 ajde. 15 minuta, ima vremena, ajde. Kaže trener Čukarić, kojeg nemoj da mu sviraš pao što je držao loptu toliko dugo. Neko njega od eto vidite, pas, pa nema. Nemoj tu, nema. Ajde, ajde. Bre, daj kako igramo na... Na 3 kvadrata. Kao Barcelona, a? Na ono, u kavezu treniraju. E, jevi ga, nemoj napravi. Padni i jauči. Da, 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 viči, a, boli. Evo, Andrej, odmah, bo. Ne, ne, ne. Ajde, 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 nosi, nosi, nosi. Evo ga! Offside! Ajde bre, ne sviđa mi sudija, brate! Tako je! Jebote, se sad je offside! Kako offside kad mi treba da damo goj, jebote? Pa je! Paul, tako je! Evo je dobra spravila, samo ruku na leđe, odmah sviraju. Nagu, nagu! Direktno! Direktno nagu! Žabicu ako može. Direktno nagu! Troši vreme. Treko se, tako će biti. Pa da. Ajde, sad ih imate. A? Bravo, ne, ajde. Okreni naprijed. Ajde, ajde, ovo će sve malo. Za malo autogol. Bravo, Vule. Za malo, ne. Koliko ima još? Još 10 minuta. Neće ti još dva golaća, samo primiti, neće te više. Da, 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 da. Nema od toga ništa. Igra se na vaše polovine, nego što mi ne možda zatvorimo. To jeste. Niži igrač, niži igrač.
Vidiš? Ima vas više. Ima nas više, pa to, pa to je. Biće da je to. Ajde u napad, bre, deco. Aj. Tako je. Bravo. Dobre, korner. Dobre. Uf. Jebi ga, manje žurki pet kum uveče, brate. Da. Ne može, brate, u 3 ujutru. Da. Ne ide. Ma žena ih dotukaš. To, to, to. Ne može žena i provo do 6 ujutru i utakmice u 8, jebi. Idi ovo jebote. Au. Stomako. Aj, aj. I dalje 4-3, da? Oni pokazujem da krenu naprijed, oni... Ajde, Ule. Stisni, stisni golmana! Trči za njim! Tako je. Aj sad. Ti kare, nemoj kao zadnji da driblaš nikad. Bravo. Bravo. Romanova. Nije ti bre tačan tada. Ona. Da. Iznudio je aut. Pa dobre, Tuzka si zadnji, samo je odvali. Ili će ga pogoti u aut ili će otići naprijed, nema. Roba. Dobro, kon, ajde. Mogu je biti faul. Ajde bre, deco. Šta ga više mrsite, bre? Sudiju predriblaj ako možeš, e. Aj sad. Tako je, bre! 4-4. Još šesti, to je to. Sad smo mi na redu, opet dva. Da, poštujemo redosti. Sad se menjamo sad, mi dva pa li, ako da. Još, pa, 7 minut. Nije, manje, 6. Pa da, vi ste rekli 6. Sad smo mi na redu da damo dva gola. Tako ide. Ajde, sveti. Tako je, bre. Gledaj će se odbije. Tako je. Ne, jeba. Bravo. Ajde Miki, ajde Miki. Bravo, bre. Bravo, ajmo, otvori, otvori, otvori. Ajde za levu, bravo. Sad ih, sad ste vi na redu dva gola. Oba, o, Borice, Borice, šta ti? Znamo što mi namestili. Kaži.
Uzmi, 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 ajde ćemo, čao. Živi, Savo. Evo ga puštati, šta je? Nema puštanja. Bravo. Rekao mi sad na redu, viš da se preselilo to igrište gdje ovam. Ma, ovo je samo slučajna akcija. Baci golmanu! Ne miniraj nam ekipu. Opa. Ovo pirlo za malo da dode. Vrati to, raj! Trči sad! Tako je. Tako, između njih dvojice njemu nađe čovjek. Tako je. Nemoj tu da dribla, gdje te imaš pasu. Daj te pasove, bre, opro jebote, šta je, bre? Igraj! Sudija naseda na ove fore. Da, da, kao da je 10 za nas, je, da. Niko ne ide po loptu, da. Da završi nerešeno, da djeca ne izgube pametna djeca. Evo go. Prati to! Evo. Bravo, bravo, golmane. Još! Isprati! Ajde, Miki. Lala. Ej! Da, ovo što je, pa nema še vidjeti. Ješ, vidimo tu, tu. Samo da ti kudu vidjeti, odi lavo. Zato što tu, da, tu, da, evo go. Jebem, evo ti go. Driblanje. Bravo, bre! Tako je. Milion puta. O, su se izvukli, evo te, ne verujem. Lavo još pol, lavo još dva! Aj, imate još minus za pet komada, je. Aj, plavi! Da, to je to, napred plavi. Tako, dajte, pa, ajde! Igraj! Igraj! Oh. Bro! Ajde, Savo, brži! Pozor, ne kažem, nemoj posljednji kastić. Tako je. Ajde, Dino! Ajde, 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 ajde! Sad! Tako je. Savo na njega. Ej! Dobro. Nije ni gledao, imao je slobodnog igrača vamo. Ajmo. Ajmo, brate. Ajdaj! Da, nema veze, kraj, ajde.